To je specifična intervencija da ulegne kude kanarinci. Srednji kanarinci. Srednji li? Evo, vidiš kako smuk uđe kude kanarinci. Evo, gledaj. Već ih izgleda da ih ovog izbacio, udavio i ovaj ga drugi nema više. Više 100%. Evo ga i ovaj. Hranio se. Viš. Ovo je izbacio više koliko ga je udavio ga. Znači specifičan. Znači došao kod kanarinci da se hrani. Zato ja kažem kad ulazi. Nećeš je. On velik, brate. Pa velik. Eto. A ovo čekaj, ne možeš da vodi izvučeno. Možda da vodi izvučeno, to se hranio. Hranio se. Evo ga ovdje. Evo ga, vidiš kako je pojeo. Ne, okreni. Evo tako. Vidiš kuda ga je pojeo. Kuda se hranio. Ali neće da on se ti ogije, mora da zatvoriš prozori i vrata da vidiš da li ti diktuju sude i od vude, jer on se uvukio od spolja. I došao.